Pre mnogo godina živjela je jedna lepa devojka sa svojom majkom. Jednog dana devojka je u bašti srela zeca. "Sedi na moj rep, a odvešću te u jedan divan svet", predložio je zec. On odvede devojku u svoju jazbinu duboko pod zemlju. Ona se preplašila i poželjela da se vrati kući. Tad se zec zločesto osmehnu i reče: "Bićeš moja žena i zauvek ćeš ostati ovde." Devojka briznu u plač, ali zec joj naredi da se spremi i izađe napolje da pozove goste na svadbeno veselje. Posle nekog vremena mama je došla u baštu da potraži svoju kćerku. Čula je udaljena dozivanje i počela da kopa zemlju. Spasila je svoju devojčicu iz jazbine i odvela je kući. Mama ju je zagrlila i rekla: "Eto zašto nikad ne treba da lunjaš, a da se prethodno ne javiš roditeljima." Devojka je razumela pouku i obećala da ubuduće nigde neće ići bez dozvole.